Leila, Meira, Medin i Almedina su učenici drugog razreda. Kuće su im od centra mesne zajednice udaljene nekoliko kilometara. Hladno vreme i sneg koji pada otežavaju im put do škole. Ima puno više dece koje je više od nas pešače i veliki sneg, ali mi ipak kad stignemo u školu se svi utopimo. Je li teško po snegu da se dođe iz tog sela do škole? Pa pomalo jeste. Iako su đaci pešanci ni u zimskim uslovima, ne kasne u školu. Trude se da uvek prisustvuju nastavi, ma koliko bilo hladno. Kažu imaju sreće jer su učionice uvek tople. Što tiče učenika, učenici su uglavnom svi došli, osim par učenika koji su zbog virusa izostali, jer imamo informaciju od njihovih roditelja koji su zvali jutros i kazali da zbog virusa nisu došli. Osnovna škola Jošenica u selu Lukare ima oko 400 učenika. Danas je izostalo više njih, ali samo u zabačenim odvojenim seoskim odeljenjima, objašnjava direktor Nazim Suljić. Nije lako, sneg pada, temperature su još niske, znači ispod nude su. Onda imamo dece koja putuju pešice, recimo iz Gornje Goševa. Ovde druga deca dolaze većinom autobusu. Po izdvojenim odeljenjima malo situacija teža. Školski autobusi danas su saobraćali po ustaljenom redu vožnje, ali sa kašnjenjima od maksimalnih 15 minuta.